gladi i pomori i zemljotresi na svetu. A to je sve početak stradanja. Danas je 3. oktober 2009. godine i kao što sam obećao u svojoj kampanji, toranj je završen 2 dana pre roka, kao što možete da vidite iz priloženog. Zahvalio bih se ovim putem svim sponzorima koji su učestvovali u izgradnji Avalskog tornja i zamolio bih iste, a i ove koji to do sada nisu još učinili, da naruče moje 2 knjige Tesla se vraća u Ameriku, Prvi ministar i Kako sam ostala neženja, kako bih ja pristupio izgradnji šupe za ugalj, jer stiže zima pa treba misliti i o toj stavci. A sada bih pristupio svečanom presjecanju vrpce i pustio u rad Avalski toranj, bolje da uradim ja nego neki glavonja, jer u suštini ja sam neki glavonja. Molim kameru, oko kamere, da zabeleži svečanu vrpcu, tu su i makazice, i ja sada pristupam svečanom presvecanju vrpce i pustanju u rad Avalskog tornja, što se iz priloženog da i videti. Evo, presekli smo vrpcu, tako, samo još da kažem, živeli, nek nam je sa srećom i nek nam uvek uspravno stoji kao što stoji i sada, mislim toranj, a naravno i sve ostalo. I za kraj pozdrav svim blogerima, čao!